Ok, dobro, ovo snima. Evo nas, saopštenja za predmet uvodna saopštenja za školsku 2021-2022. Godinu za predmet električna merenja. Ova saopštenja se odnose na modul za elektroniku ili odsek za elektroniku, ja ću redovno brkati ta dva administrativna pojma, ali u principu znate već na šta se odnosi, na vas koji studirate na modulu za elektroniku, koji ste izabrali nešto što se zove elektronika, i ja vama držim električno merenje na drugoj godini. Dakle, električna merenja su predmet koji se zove električna merenja i to se isto zove, što logično, ali se isto zove i na energetičarskim odsecima, ako je jedan ili ih već ima više, ne znam više kako to ide, onda na telekomunikacijama, na signalima i sistemima, na fizičkoj elektronici, dakle na različitim mestima, sam nešto s monitorom imam problem, evo ga, sad će ovdje da se reši, rešen problem. Dakle, isto se zove predmet, ali se različito izvodi. Mislim da se na isti način izvodi za signale, sisteme, fizičko elektroniku, telekomunikaciji, možda još nekoga. Ja sam nekad bio s njima pa sam se odvojio. A onda različito se izvodi od uvek, koliko ja znam, za energetičare. Dakle, bar imate tri varijante električnog merenja. Postoji izračunarsku tehniku merenja u računarstvu ili tako nekako predmet koji se zove, koji isto je evoluirao iz električnih merenja za studente računarske tehnike i informatike. Dakle, ima različitih merenja, od toga se sigurno tri potpuno različita predmeta zovu isto. I zbog te zabune sam naglasio da su ovo električne merenja za odsek za elektroniku. Ja sam samo za električare nadležan, ni za kog drugog. Ok, prošli put sam, kada sam ovo snimao, ovo je već iz ko zna kog puta, jer svi živi su morali da mi upadnu danas u kancelariju dok sam snimao, pa sam sada zaključan što se vidi po... Ups, eno, tamo, tu... Evo vidite, gde je ključ. Dakle, da mi ne bi sada neko opet upao u kancelariju dok snimam predavanje. Dakle, šifra predmeta je 13E042M, to je stara šifra. Ona se iz nekog razloga još uvek vodi u papirima, ne znam ni zašto, ni kako, niti me interesuje zašto i kako, baš me briga, isti je predmet. Druga, nova šifra je 19E042M. Naglasak je novo, E04. Ne znam baš tačno šta znači, ali ovo 04 znači katedra za elektroniku. Nije baš direktno, ali je kodirana informacija. Dakle, to su elektroničarske merenje. Na toj šifri, šifra kad se razlikuje na toj cifri, nije 04, nego 03, 02, to je drugi odsek i to je različit predmet. Ok. Stara šifra predmeta koja više nikog ne zanima, ali još uvek postoji u nazivu vašeg sajta, je OE2M. Sajt predmeta ste uspešno našli, jer da ga niste uspešno našli, ne biste ni videli ovo predavanje koje je linkovano na sajtu. Ovo saopštenje nije predavanje, nego saopštenje. Dakle, neću o tome da pričam, postoje dva sajta, oni su mirorovani, dakle isti je sadržaj. Jedno je peja.freedombox.rocks kroz M, veliko E, veliko M, električno merenje. To je neki moj server na Raspberry Pi-u. I drugo je standardni zvanični sajt katedre za elektroniku tnt.etf.rs kroz tilda OE2M. Ok, to je to. Našli ste se, to smo rešili. Ok, šta je saopštenje? Osnovno saopštenje je, da nemam šta da vam saopštim, ne, nije. Nemam Bog zna šta da vam saopštim. Dakle, prva stvar, nastavni plan i program se nije promenio. Ja ovaj predmet držim od davne 1997. godine, dakle još od prošlog veka, još uvek nisam u penziji, ali nadam se da ću to da dočekam. I u svakom slučaju, taj predmet je evoluirao, ja sam ga na početku više menjao, kada sam ga preuzeo, onda sam ga oblikovao otprilike onako kako ja mislim da to treba da izgleda, i on se neće fundamentalno promeniti od prethodne godine. Dakle, svi materijali ostaju uglavnom da važe. Naravno, vreme teče, struka se menja i moramo da prilagodimo se tome. Tako da će ove godine biti manjih promjena u predmetu, a manje promjene se odnose na nešto što je vama manje i važno. To je programski jezik, prelazimo sa Pythona 2 na Python 3 u programima koji upravljaju instrumentima na vašim automatizovanim merenjima koji će biti na laboratorijskim vežbama. Dakle, jedna laboratorijska vežba se bavi automatizovanim merenjima neposredno, nekoliko vežbi se posredno bavi time. Ali u svakom slučaju to ćemo da promenimo softver sa Pythona 2 na Python 3, pošto Python 2 više nije podržan, to se već smatra da je penzionisan programski jezik. To će biti promena za ovu godinu, malo će drugačije da bude nekakva vizualizacija, malo će interfejs da bude drugačiji, verovatno ću da koristim Jupyter za pristup Pythonu preko web brauzera i tako, neke stvari koje ćete već videti, ali to su sve sitni detalji, suština je ostala ista.
Dakle, glavno saopštenje je da saopštenja nema. Šta to znači? Znači da mi ne znamo kakva će biti epidemiološka situacija i šta će da bude sa glavnom temom, a glavna tema su laboratorijske vežbe. Laboratorijskih vežbi po planu ima 9. To sam pravio baš laboratorijske vežbe onakve kakve sam ja želeo kao student da imam, ono sa čim sam ja želeo da se igram. Da se igram. Postoje dve grupe studenta u laboratoriji. Jedna grupa su oni, kako sam ja bio, koje je nemoguće izbaciti iz laboratorije jer vole da se igraju sa instrumentima i koji bi večito radili nešto sa kleštima i šafcigarom u laboratoriji, i postoje oni koji nisu baš toliko zainteresovani. Nije značaj. Ono što je bitno, bitno je da savladate laboratorijske vežbe do tog nivoa da možete samostalno da koristite instrumente. Zato su naša merenja odvojena, jer na modulu za elektroniku ima puno laboratorijskih vežbi kasnije, i želeli smo da kroz ovaj predmet steknete potrebna znanja da samostalno rukujete instrumentima i da se snalazite u laboratoriji, da vam u kasnijim laboratorijskim vežbama rad sa instrumentima ne bude problem, da to rutinski možete da radite. Zato mislim da je rad u laboratoriji najvažniji deo ovog predmeta. Nažalost, on je zbog pandemije bitno redukovan. Mi smo uradili sve što smo najbolje mogli. Najiskusniji saradnici su stavljeni da rade u laboratoriji sa vama. To su kolega Vladan Božević i kolega Dušan Ćurapov. Povremeno će u laboratoriji raditi sa vama, verujem, uskoro asistenta, sada je saradnik u nastavi, Danilo Đokić. Očekuje se svakog trenutka njegovu napređenju asistenta. Dakle, tim je ono najbolje što smo mogli da obezbedimo za vas što se laboratorije tiče. Tim je, po meni, odličan. Laboratorijske vežbe, oprema su u nivou onih kakve su na Universitat Politehnika de Madrid, dakle tamo je potpuno ista oprema na laboratorijskim vežbama za taj nivo studenta. Oni posle imaju bolju opremu od nas, ali za ove studente redovnih studija to je sa svim ok oprema, nikakvih problema nema. Sve je dovoljno savremeno, dovoljno primereno okolnostima kako danas stvari izgledaju u praksi. Laboratorijske vežbe će se u tekstu nešto minimalno menjati, zato vam savjetujem da ne štampate knjigu priručnih za laboratorijske vežbe i ne koričite. Savetujem vam da pojedinačne tekstove za laboratorijske vežbe ne štampate sada sve, nego par dana pred laboratorijsku vežbu da odštampate tekst, pročitate ga pre nego što dođete u laboratoriju i onda da u laboratoriji se fokusirate na rad sa samom, sa instrumentima i sa samom laboratorijskom vežbom, a ne na čitanje uputstva, jer to ste mogli da pročitate kod kuće. Sve što vam treba za nastavu nalazi se na sajtu, dostupno vam je preko sajta, predavanja su već okačena za celu godinu, pri tome možete da ih slušate redovno, nije nikakav problem, možete da ih slušate ponovo, kada vama odgovara i kako vam odgovara. Kažem, glavna stvar su laboratorijske vežbe, za njih saopštenje ćete dobiti onog momenta kad budemo znali nešto više. Sada ne znamo ni pod kojim uslovima se radi u laboratoriji, sada ne znamo ni koliko ima upisanih studenta, kada budemo znali ta dva podatka, onda ćemo da uradimo najbolje što se može uraditi u datim okolnostima, da steknete najbolje moguće obrazovanje obzirom na okolnosti u kakvima radimo. Šta je još ostalo? Što se samog predmeta tiče, imate sve što vam treba na sajtu, uključujući primjer ispitnih zadataka. Statistika je da se u principu predmet lako polaže, da su ocene prilično lepe, dakle nema nikakvog problema sa tim predmetom. Nekada je bio najlakši predmet na fakultetu. Ja sam držao najlakši i najteži predmet na fakultetu, najteže je bila elektronika, dva najlakše su bila električna uverenja. Sada je konkurencija za najlakši predmet na fakultetu vrlo ozbiljna, tako da sam ja ispao sa električnim merenjima vrlo davno, dakle nije to više najlakši predmet na fakultetu, ali nije ni težak. Dakle, to se lako polaže, nije nikakav problem i očekujem da ćete uspešno da položite predmet. Što se tiče konsultacija, naravno normalna stvar, imamo ih, vidjet ćemo kada se i kako organizuju, kakve već potrebe budu. Javite se mailom u slučaju da imate nekih pitanja. Bilo bi zgodno da se vaš delegat, predstavnik, ne znam ja kako se već zove, taj funkcioner studentski, taj jedan javi meni, da imam njegovu e-mail adresu, da u slučaju potrebe da vam nešto prenesem preko njega. Da ne šaljem svima ono spam preko mailing liste koji verovatno niko ni ne čita, šta sve možda stiže. Dakle, u svakom slučaju taj predstavnik bi bilo zgodno da mi se javi, da imam njegovu mail adresu, onda vi mnogo više gledate to što vi međusobno razmenjujete od informacije nego što vam mi zvanično šalje, zvaničnim putem šaljamo. Šta se od vas sada očekuje? Predavanja počinju, to je sutra,
dakle u sredu prema rasporedu, imate sva već snimljena, dostupna na sajtu, možete da ih gledate u redovnim terminima, što bih vam preporučio, ako ništa drugo da se disciplinujete, da znate šta je ono što do određenog trenutka je trebalo da savladate. Ne postoji digest predavanja, dakle studenti obično žele da snimim jedan video u trajanju od 15 minuta koji će da pokrije ceo predmet, to je nažalost nemoguće, ja bih radije sve ispredavao u 15 minuta i otišao kući, ali predmet je veći nego 15 minuta i to bi otprilike bilo to. Od vas se očekuje da pratite dalje saopštenja na sajtu i da kada dođe informacija o laboratorijskim vežbama, ponašate se u skladu sa tom informacijom. Tada ću vam malo više ispričati o radu u laboratoriji, očekuje se da se pristojno, normalno i civilizovano ponašate, ništa posebno, i da pročitate uputstvo za vežbu pre same vežbe, a ne da dođete na vežbu i otvorite uputstvo i krenete da čitate 20 strana uputstva i prođe vežba da niste ni pogledali instrumente. Dakle, iskoristite to vreme u laboratoriji za rad sa instrumentima koje nemate kod kuće, koji nisu u svakom trenutku dostupni, tako da možete da steknete potrebna znanja što brže i što efikasnije. To je to. Dobra namera postoji, volja da naučite da radite u laboratoriji postoji. Nadam se da će vam biti highly enjoyable, da ćete da se radujete tim laboratorijskim vežbama kao što sam se i ja radovao da radim nešto u laboratoriji. I tu bih stao sada sa uvodnim saopštenjem. U slučaju pitanja javite se mailom pa ćemo da vidimo kako je najefikasnije i najlakše da odgovorim na vaše pitanja i brige, da li da organizujem neke konsultacije ili šta već. Ok, to je to. Over and out.